Zano, mi priča kako ne ide. Šta priča? Ne, nemoj. Ne kapiram. Ništa. Šta priča kako vam ne ide u vezi? A to priča? Ideš u kuću? Da. Čekaj sekund da ti dam da daš papir Anamariji. Zatvori vrata. Koji Anamariji? Ne, ali ovoj Andrijani. Znaš kako sam ga izgrbala po vratu i lupila sam u šamare. Znaš kako se osjeća krivijak. Pa se osjeća moraš. Ništa nisam tijela, kakav crni novi, mi na pamet, znači pričam ono neke priče. A ti znaš kakav je, brati, ti znaš... Kako si da li, šta ja sam, ne treba da s nekim da pričam. Pa neka sumnja, neka misli šta hoće. Tako ti bade mantija. Kako si dunila? A? Kako si dunila? Kasnije imam. Drž, drž. Idem spavamo, papa. Aj, čao.